drugari, kao što vidite danas, ovo je nova epizoda i danas ćemo igrati Color Switch. Ovu igru se znaju skoro pa svi. Znači ovdje imate Challenger, Reverse, Race Escape, Color Swap, Color Fly, Gravity, Split i Bounce. Ovaj Bounce je neki novi level. To sam znači za ovu igricu ne treba Wi-Fi uopšte. Možete da igrate bilo. Preporučujem vam da je skinete, ubija dosta. Možete nekada da se iznervirate baš ono kad ne možete pređete neki level. I tako. Slučajno sam kliknuo pauzu, ne znam zašto. I sad će da bude nedosadno. Ja sam ovdje utišao zvuk. Zato se ne čuje. Ajde prekinut ćemo sada. I znači očekujte, uskoro će da bude i Clash of Clans. I Color Switch još neke epizode možda. Znači igrica je jako dobra i dosta ubije dosta. Ono kad se busu ili tako negdje kad idete nešto teže preporučavam što ubije dosta. Znači evo kao što vidite ide se teže i teže. I ovu igricu znam i od ranije igra sam ja obrisao. Što sam skoro po cijelu knjižku. Ali to sam... Znači evo, igrat ćemo do 10. levela. 10. levela ćemo danas igrati. To ćemo tako, ali neće da mi trebate za predugo, će bude već jako dosta. Jo, ne znam šta mi je, sad ne mogu da pređem ovaj level. Če, reklame su tako dosadne. Čovječe. Ju, slučajno sam kliknuo. Evo, počnemo opet. Znači, reklame su ove jako dosadne. Sa svake smrti bukvalno vam iskoči. Što me jako nervira. Evo, sad ću... Evo sad, jao za malo da pređem, ne znam šta mi ne mogu da pređem sad ovaj level. Znači, vjerovatno ću ovom klipu, ako budem imao toliko zvezdice, ću vjerovatno da kupim neku novu. Kao ovaj kružić imate da napravite drugačiji. Naprimjer ima kao ono H, ima svašta, ima kao ono, kao da je nuklearno. Svašta ima, jako su dobro napravili igricu. Evo i 5 levela smo prešli. Ja mislim da ćemo do 10. levela snimati i pošto brzo pređemo. Evo sad ćemo 7. level. Znači tako me nerviraju ove reklame. Sad nešto bagujemo. Ne znam zašto. Evo sad ćemo da pređemo ovaj level. Joooo. Sad sam previše puta sam kliknuo. Zavisno se. Evo. Joooo. Majka. Evo, joooo, 15. Sad slučajno kliknuo ovo da odgledam. I evo na sad, znači prekinuo sam ono kad su bile reklame. Što je jako dosadno, evo. Ne znam što mi je. Mogu da pređem na 7. level.
Dobro. Sada ovako pređemo. Idemo neći. Znači ako se nećete level teško. Ali još u početku nije toliko teško. Treba mi 100 ovih zvijezdica da im da kupim neku novu lasticu. To su bukvalno kao pekovi. I onda kao nekada. Možda vam Call of Duty snimati kako pričam. Zato što nema šta kako igri da pričam. Ja se zbiljim jako i onda umrem. Onda mogu da radim mnogo stvari. Može se vidjeti. Da li da pričam da igram. Napišite to u komentarima ako hoćete da pričam tokom Color Switcha ili ako hoćete da čutim. Znači, meni je sve jedno više puta kliknem to mi treba. Ovi leveli sad od 20. tako 10. levela su malo lakši, ali posle krećete imate medium i imate hard. Ja mislim da ću u sljedećoj epizodi imati oni bones, poslije ću vam pokazati, ali na početku sam pokazao. Oni koji ne znam, imate se na kraju pokazati. Ovo je jako zazbito ovaj level. Sad ćemo ovdje polako, znači ne da što ovo to propustimo. Mora bukvalno da bude tu negdje na početku. Tako. Znači, evo sad ću vam pokažem taj bones. Evo 105 zvijezdica. Da idemo jedna zvijezdica. Ne slučajno. A imamo evo dostignuće otključeno, da se čujemo. Evo ljudi, evo imamo zvijezdicu. Znači da je imamo ovo smiley, peto smiley. Imamo, ne znam što to liči mi više na neku pahuljicu i ovo neku kosu. Ja mislim da ćemo koristiti ovaj ovdje smiley, a evo ga taj bonus. To je novi level, sad ćemo pokazati tako. Bukvalno kao ono i don't touch the spikes. Znači, znate sigurno igricu je jako ekstra. I možda ću i nju snimati. Tako da ću vidjeti. Ja se, eto, to ću sada da pokažem, znači taj level ću snimati, a još jedan i onda ću prekinuti. Znači, sljedeće epizode ćemo snimati isto challenge, znači možemo pređemo 5 challenge-a i onda 5 bonus. Na bonusu se jako slabo dobijaju ove zvijezdice, kao što vidite imamo kako. A najviše izopljamo i graditi, tako da ćemo i graditi snimati. Da, evo sad ćemo ovdje da završimo klip, samo da pređemo evo. I očekujte Clash of Clans. To ću vam isto snimiti uskoro. Snimio sam samo jednu epizodu Clash of Clans. Sad mi se završio video tamo. A ovdje ćemo završiti klip. Znači, uskoro ćemo da se vratimo parčeva, pošto živimo u parčeva, nismo sada resursi. Pa ću onda se vrati polako da snimam i na kompu. Tako da očekujte, vidimo se drugari, čao!